Može. Bravo, kažu. Idemo u live. Dve, tri reči, može. Evo, krenuli smo danas malo da, da trčimo. U stvari, juče smo odradili prvi trening i nadamo se da će ovo brzo proći i da ćemo nastaviti tamo gdje smo stali. Znači, podeljeni su momci u dve grupe. Tako, dve grupe radimo, po šest dečaka, ovi koji su sa strane, nisu se još priključili. Nadamo se, kažem, da će brzo proći i da će i oni se brzo priključiti u ekipu. Da sad idemo samo kondicioni trening, je li tako? Tako je, radimo početak, je sami, radimo malo trčanja, malo vježbe snage i tamo već od ponedeljka ćemo, nadamo se, krenuti i sa loptom neke stvari, malo tehnike da radimo. Znači, momci su tu, veliki park. Tako je, radimo, ovdje ćemo raditi prvih 7-8 dana, dok ne možda čak i od sljedeće nedelje nas puste pa da polako krenemo i u dvoran. Ništa, to je to, hvala ti. Idemo još malo momke da uhvatimo i može, to je to, može, pozdrav. Može.